I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas komentarišemo situaciju sa Bitcoinom, pričamo o velikim vestima koje su se desile tokom najveće Bitcoin konferencije u Miami u prethodne nedelje, tako da bit će vrlo zanimljivo, iako ako gledate cenu sve deluje vrlo, vrlo smor, pokazat ću vam vesti koje govore da se iza zavese dešavaju velike stvari. Pre nego što krenemo, naravno hvala ec.rs na podršci, dole linkovi za kupovinu i prodaju Bitcoina i drugih kriptovaluta kod njih. Kad smo kod toga, za konferenciju koji dalje želi i dalje vam je dole kod za popust, za Beograd. U Beogradu ću biti 14. i 15. na konferenciji ako želite da se družimo. Što se tiče druge konferencije koja je u Hrvatskoj, u Šibeniku, dobio sam novi kod sa 50% popusta, tako da probajte dole koga zanima. Tamo sam od 11. do 13. tako da, to je do 12. pa 13. praktično putujem između ova dva i onda sam postao u BG-u, čisto koga zanima, tako da linkovi za to dole. E sada, da pređemo mi lepo na ove vesti koje su se dešavale. Dakle, ja mogu da se setim, otprilike 2018. je to bilo. Isto je trebalo da se održi velika Bitcoin konferencija, koja se, jel te, i održala tada. I tada su se mnogi uzdali i verovali da, ono, tešili smo se, da kažem svi, da će na toj konferenciji svašta nešto da se kaže i da će situacija da se okrene i da budemo bullish. To se tada nije desilo i trenutno se ne dešava ni ovde, iako imamo velike, velike pozitivne vesti. Tako da hajde pričamo prvo o tome. Dakle, evo na primjer Miami Herald, jedan od najpoznatijih novina tamo u Miamiju, stavio je na naslovnicu Bitcoin. Tačno, dobili smo i ovog novog bula koji podseća na onog koji je vezan za stock market, tako da imamo sad i mi našeg digitalnog. Ono što je najveća vest ili jedna od najvećih vesti je bilo prihvaćenost Bitcoin Lightning mreže. Bitcoin Lightning mreža je, nije, možemo da kažemo, neki kao side chain gde možete brzo i lako da obavljate Bitcoin transakcije sa bukvalno skoro nepostojećim fijem. Malo je onako centralizovanije, ali je jedno od rešenja kako bi Bitcoin mogao da se koristi u formi keša. Dakle, imate brze i lagane transakcije. Pazite sada, Strike, Shopify. Znači, Shopify je jedna, skoro svi sajtovi koriste Shopify. Mislim, govorimo o sajtovima za kupovinu online. Tako da je to ogromna, ogromna stvar. Ova integracija, pogotovo kada uzmete u obzir da prethodnih nekoliko godina Bitcoin je nazadovao što se tiče tih nekih plaćanja. Jer ono, skupe su transakcije, ljudi ne kupuju Bitcoin u smislu da ga troše i tako dalje. I onda je dosta sve to stagniralo. Ovo su prve ovakve velike, stvarno velike vesti koje nam pokazuju jedan zaokret. I to ne samo tu. Imate ove, na primjer, ovo je, da kažemo, recap koji se desio za 7. april. Dakle, imate sve ove kompanije, imate Meksiko da žele da, sad, opet, to je opet na osnovu neki poslanik se tamo javio i on bi da Bitcoin bude legal tender, kao što je recimo, na primjer, u El Salvadoru, dakle se koristi potpuno kao i sve druge valute. Također imamo milijardera isto iz Meksika koji kaže da je 60% njegovog bogatstva u Bitcoinu. Robin Hood je ubacio Lightning Network i to je nešto što ćemo isto pričati. Isto je vezano za Shopify. Vidimo, ovo je prvi put da imamo ovakav vid prihvaćenosti Bitcoin Lightning mreže, što je stvarno ogromna stvar. Ja kao neko ko o ovome razmišlja dugoročno, ovo nije tiket na loto, kupio sam danas, ajde Bitcoin skoči sad pošto sam ja kupio. Dakle, svi ovi ljudi razmišljaju dugoročno, tako da ovo je jako, jako bitno upravo za to. Sa druge strane imamo i ove neke vesti gde bi McDonald's trebao da počne da prihvata Bitcoin, a ovde nemamo izvor, tako da nećemo ovo uzimati super ozbiljno za sada. Cathie Wood, možete da je volite, da je ne volite i tako dalje, ali sve je više bullish vezano za Bitcoin. Idemo dalje. Robin Hood, to sam rekao, prihvata Lightning mrežu, ogromna stvar. I evo, Pompliano isto bukvalno priča o tome. Znači, stotine miliona ljudi će biti u mogućnosti da koriste Bitcoin na Lightning mreži.
nešto neverovatno, nešto što stvarno nismo videli do sada na ovom nivou. Sa druge strane, Tesla Block i Blockstream su krenuli zajedno da rade i žele da majnuju Bitcoin preko solarnih panela u Teksasu. Dakle, vi vidite da se ogromne stvari dešavaju iza kulisa. Pričali smo naravno i o svoj toj regulativi i tako dalje, koja se isto tu dešava. Imali smo čak i vesti da će Binance pomagati recimo Ukrajini da odradi tu regulativu kako treba, ono veći nam je prijatelj verovatno Binance nego neki tamo regulatori njihovi, tako da iz te strane to je dobra vest. I vidite koliko stvari se dešava iz kulisa. Tako da svi ovi komentari, Bitcoin pa, smešno, dosadno, to je smešno, a to, ne znam, mislim, to je, ako gledamo, opet sad dovoljno dugo tu da to stalno viđam, ali jednostavno ljudima je to u prirodi, on je sad kupio, on bi da to sutra skoči. Tako da, gledajte malo dugoročnije, nije stvar tako jednostavna, kupiš i to skoči, ovo nije lutrija, igrajte pored lutriju, ako hoćete to da probate, nije problem. Ali treba gledati dugoročnije. Takođe, imali smo dosta altova ove nedelje, što pozitivno, što sad već malo i negativnije. Fine padove smo videli ovde, dosta valuta, evo i Luna je otišla 15% uglavnom zadnjih nedelju dana, Zelika naravno, ali to je trebalo iskoristiti, stigli smo skoro, bilo u stvari i na 20 centi, Moonbeam takođe skoro 6 dolara, dakle, stvarno savršenih prilika za trade je bilo ove nedelje. Što sam spomenuo u prošlom klipu NXTT, ovde je snimljen klip, ovde je sada coin na all time high. Još nisam prodao, vidjet ću šta ću da radim, da li da nešto tradujem tu i tako dalje. Zašto? Zato što 11. treba da izađe na menjačnicu. Postoji šansa da bude još jedna pumpa kada se to zvanično i desi i kada ljudi sa te menjačnice mogu da uđu lakše, jer ima puno ljudi koji ne znaju da kupe preko Uniswapa i tako dalje i jednostavno čekaju da se neki coin pojavi na menjačnici i postoji šansa da to bude pumpa, tako da iako tradujem sigurno neću prodavati sve. Ko je zadovoljan, ko je ušao sa tradom, neka vadi profit kako želi, bitno da je sve to u plusu. Tako da, što se tiče vesti, što se tiče svega što se dešava oko Bitcoina i oko kripta, mnogo je pozitivnih vesti. To se možda trenutno ne odražava na cenu, što je možda čak i dobro, jer vam se otvara šansa da uzmete jeftinije. Jer kada krene da se zahuktava cena, kreće FOMO i bit će jednostavno eksplozija koja će biti nezaustavljiva. Tako da razmislite kako ulažete, tradujete i sve ostalo, ali kažem, ako gledate iza kulisa, kao i uvek, velike stvari se dešavaju, nije cena uvek odraz svega. Tako da, to mi je to, hvala što ste gledali klip, ako vam se to postavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.